Obdukcija je potvrdila da je iz Dunava kod Ade Huje izvučeno telo Mateja Periša, mladića iz Splita koji je nestao u Beogradu uoči novogodišnje noći. Prema preliminarnom nalazu obdukcije obavljene na Institutu za sudsku medicinu, smrt je nastupila nenasilnim putem. Detektiv Braca Zdravković rekao je da je ovim rešeno 15% slučaja, a mi ga pitamo šta još treba da se otkrije. Gospodine Zdravković, dobro jutro, hvala vam što ste naš gost. Dobro jutro, hvala vama što ste me pozvali. Evo, na svim naslovnim stranama upravo je priča o Mateju Periši. Tajnu odneo u grob, piše Kurir, Blic. Matej se borio, pokušavao je da dođe do obale. Prijatelji tragično nastradalog Splićanina otkrili nove šokantne detalje. Alo piše o pet misterija, potom Srpski telegraf takođe. Šta je nađeno u telu Mateja Periša? Šta vi kažete? Zašto ste rekli da je time što je pronađeno telo rešeno samo 15% slučaja? Pa znate šta, upravo zbog tih nerešenih misterija, zašto je sve došlo do toga? Mi imamo sada telo i rešen je samo jedan problem. A taj problem je, znamo da on više nije živ. U stvari, nažalost, pronađen je mrtav. I više ne tražimo njega kao osobu, kao živog čoveka. Imamo telo, ostaje sada da se reši, a to će, nadam se, rešiti policija u narednom periodu. Zašto je došlo do toga? Čak i to što nema tragova nasilne smrti ne govori da nema krivičnog dela. Jer ako je on hteo da izvrši samoubistvo, zašto bi došao na doček Nove godine iz Splita da bi se udavio u Savu, znači da skoči? I ako je već to planirao, to je mogao da uradi ispred Gotika. Čemu trčanje 2 kilometra gore do mesta gde je navodno skočio posle u vodu? I ako je već skočio da se utopi, zašto je plivao? Čemu plivanje? Ne znam da li me razumete. Jasno, mnogo je nelogičnosti u ovom slučaju. E, sada, ja znam, policija naravno nije ni dužna da daje objašnjenja, niti informacije u smislu da bi kompletna nacija učestvovala u nekom rešavanju slučaja tipa kao detektivska istraga koju vodi nacija. Nacija može da bude zabrinuta, da prati taj slučaj i to, ali policija zbog vođenja istrage može da ne daje nikakav, znači, izveštaj u odnosu, da ne daje nikakav komentar. Ako bi to ugrozilo istragu, ja mislim potpuno razumem njihov sistem rada. Ali verujem da vi imate dosta više saznanja nego mi. Mislite konkretno na mene? Da, konkretno na vas. Zato što sam pratio ovaj slučaj malte ne od samog početka, odnosno kada je direktor naše detektivske agencije rekao da se uključimo u smislu potrage, ne vođenja neke naše specijalne istrage, jer mi nismo vodili istragu, mi smo hteli samo da dođemo do saznanja, eventualno ako je ovaj momak živ ili ako nije, ako znamo da se on negde nalazi, i da obavestimo policiju, da bismo pomogli u pronalaženju ovog mladića. Vi ste obišli preko 30 manastira jer ste imali informaciju da se zamonašio. To je zadnja bila, nažalost, dezinformacija. Neko nas je, znači, obavestio i rekao je da posjeduje sigurnu informaciju da se zamonašio u jednom manastiru na Rtnju. I mi smo obišli prvo taj manastir, to je muški jedan predivan manastir, međutim, nije ga bilo. A onda smo rekli, ajde za svaki slučaj da obiđemo sve muške manastire za koje smo znali da postoje u Srbiji. To znači da ste vi do samog kraja verovali da je on živ? Tako je, tako je. Ja sam iz grupe ljudi koja kada radi neki posao traži živog čoveka. To sam bezbroj puta rekao. I isto ne prihvatam i dalje opciju da je ovaj mladić izvršio samoubistvo. Kako gledate na misteriju telefona? Dosta se pričalo o njegovom telefonu, kada je i koliko puta uhvaćen signal u razmacima, od koliko sati, što ne može baš da se shvati. Ako je bio u vodi, kako je moguće da je telefon i posle 2 sata imao signal? To je kvalitetan telefon. Nije to problem što je imao, što je signalizacija bila posle 2 sata. Tu je sada veći problem drugog tipa. Nelogično je da je njemu telefon bio u džepu svo vreme, a da neko
ako je hteo da putem telefona i signalizacije pronađe nekog da ga, odnosno locira, razumete, da je to određeno, mislim, tu sada ja ispašću bezobrazan ako kažem, ne da nije možda bilo volje, nego zanimljivo je kako nije on lociran. Ako se traži toliko kako se tražio za jednu ozbiljnu službu, da je ne imenujem, sada nema potrebe, koja je glavna bezbednosna služba u našoj zemlji, je smešna priča locirati nekog putem njegovog telefona, čak i ako ga isključi. Čak i ako je u vodi pokvašen. Tako je, tako je. To su telefoni koji daju signalizaciju dugo vremena. Ako ne može da se radi, znači, putem naših baznih stanica, tu se koristi satelitski način pronalaženja, znači, telefona, znači, lociranje telefona. Međutim, najverovatnije da su oni to radili. Zašto nije bilo rezultata, to ne znam. Ljudi su komentarisali da je čudno to što je garderoba očuvana. Mediji su pisali da telo jeste u fazi raspadanja, ali ne onako kako se očekivalo da bi bilo posle toliko vremena. Imali, po vašem mišljenju, još nečeg čudnog? Iako smo nabrali bezbroj čudnih stvari. Ne. Nema tu ničeg čudnog, zato što to nije prvi put da telo posle toliko vremena bude u dobrom, mislim, na dobrom stanju, u očuvanom stanju posle toliko vremena. Jer on je faktički bio u zimskim uslovima i znači u vodi i u toj temperaturi, faktički je bio konzerviran. Dok se nisu desile neke promene, znači u njegovoj jetri, kada je on postao faktički balon koji je isplivao na površini. To nije prvi put da se desi da posle nekoliko meseci, odnosno posle pola godine, pronađu leš iz vode, ali pod uslovom u zimskim uslovima da je bio u vodi i da bude u dobrom očuvanom stanju. Što se tiče garderobe, radi se o mladiću koji je očigledno nosio kvalitetnu garderobu. Nije kupovao na buvljacima sve i svašta, tako da dobro očuvana garderoba znači da je kvalitetna. Koja je vaša teorija? Imate li vi teoriju kako je uopšte došlo do ovoga? Pa znate šta, ja sam radeći moju emisiju na YouTube kanalu rekao 12 nekih teorija koje su kasnije padale jedna za drugom u vodu. Dok, nažalost, nije ostala ova da se utopio kako se utopio. I sada ako bi mi krenuli zašto je izašao on iz gotika, pa zašto je trčao, da sve to radimo i prepričavamo, onda bi trebali da napravimo ovde jedan serijal. Pretpostavljam da nemate ni vi vremena, ni ja, da bi smarao sada ljude onim što sam pričao i što gotovo skoro pola godine. Čudno je sve. Znači, ovde u celoj ovoj priči nema ničeg što nije čudno. To je najveća misterija. Nemate ni jednu logičnost da kažete, evo, ovo je logična priča. Znači, bilo šta da me pitate od toga je misterija ravna letećem tanjiru. Mislite li da će ta misterija biti rešena u nekom narednom periodu? Ili da li možete da napravite paralelu da ovaj slučaj na neki način uporedite sa nekim slučajem iz vaše prakse? Pa iz moje prakse ne. Iz moje prakse ne. Nisam ja nikada imao ovakav slučaj. Ja sam imao slučaj do duše da smo tražili jednog čoveka koji se utopio u Dunavu pre mnogo godina i da je pronađen posle u Italiji, 26 godina kasnije. Pronađen živ i zdrav. Živ i zdrav. Znači, ne postoji reč nemoguće. A onaj ko kaže nemoguće, onda i ne treba da se bavi detektivskim poslom. Ne znam da li ste me razumeli. Jasno. I ja sam zato verovao da je Matej, samo iz njemu znanih razloga, hteo da se skloni negde i da je on živ. To sam verovao onako 5% u nekoj priči koja mi je davala neku nadu da će se od nekud pojaviti. I ovo što ste rekli, da li će se otkriti razlog zašto se on utopio ili ne, najverovatnije da hoće. Iz razloga
to kažem iz razloga, jer pretpostavljam da neko zna tačni razlog njegovog ponašanja te večeri. Zato ste se i začudili malo pre kada sam pročitala naslov... U vezi društva. Da, Matej se borio, pokušao da dođe dobro, ali nemamo baš vremena, samo da zaključimo priču. Začudilo vas je to? Konkretno mi ponovite pitanje. Naslov je Matej se borio, pokušavao je da dođe do obale, prijatelji tragično nastradalog Splićanina otkrili nove šokantne detalje. Vi ste ostali i vi šokirani, da kažem. Tako je, zato što nisam upoznat šta su to sada novo prijatelji, nisam stigao jutros da pročitam novine, šta su to prijatelji novo rekli u vezi njegovog nestanka. Ja sam imao komunikaciju sa njegovim prijateljima koji su bili u Gotiku. Znači, sve sam ih maltene kontaktirao, osim jednog, koji navodno nije hteo da se javi, normalno nije imao razloga da se javi, ako neće. Mada je on ovako, kako da kažem, upravo taj koji nije hteo da se javi meni da napravimo neki kontakt. On u stvari je najmanje bio onako po meni interesantan, tako da mi nije nešto ni značilo ovako. Ono što sam ja sa njima pričao, recimo svo ovo vreme od tog trenutka događaja kada je ovaj dečko nestao, je najčudnija priča što se i oni čude kako neko ko je došao u Beograd, nepoznati grad, napušta jedinu sigurnost koja mu je u tom trenutku obezbeđena, a to je sigurnost sopstvenog društva. Ne znam da li sam bio jasan. Jest. Znači, u bilo kom gradu, čak i da niste u tuđoj zemlji, generalno, on je bio... Da, ali onda imamo pozive jednoj od devojaka, prijateljici, nakon napuštanja kluba. Znate šta, ja sam napravio čitav serijal u vezi toga. Ali zbog toga, gospodine Braco, molim vas da nam dođete sledećeg petka da imamo šta će se desiti, do kada će... Jer sada, ako bi sve to... Znači, svako to pitanje koje ste mi postavili nalazi se na mom YouTube kanalu posebno obrađeno. E, odlično. Znači, svako pitanje koje ste sada postavili, ukucate tamo i imate tu priču koju možete da pogledate i da je komentarišemo. Hoćemo, pratit ćemo i kako ova istraga dalje teče, šta će reći obdukcija i nalaz. Mi smo ovdje dobili i piše koliko vremena će trebati do tog konačnog obdukcijnog nalaza, pa ćemo onda da pričamo na te nane sledeće. Mogu samo nešto da kažem. Kratko, molim vas. Znači, najkraće. Znači, to je odgovor na vaše pitanje. Ne postoji misterija koja ne može da se reši ako se ima volje da bude rešena. Ja mislim da u ovom slučaju i tekako se ima volje. Hvala vam još jednom, gospodine Zdravković, na gostovanju.